To je posebna priča mode, kako danas treba izgledati, kako treba se kretati ulicama. Znate, mislim, to je strašno. Mi vrlo često, kažem, to smo baš pominjali u razgovoru pre ovoga, neki put se tako, mi hrišćani, tako sprdamo se, kao, eto, kažem, vidi ove muslimanke, onako zabradile se, pa sve, kao, šta izigravaju? Kako šta izigravaju? Ma oni, bre, sačuvaju, oni spasavaju svoje devojke, svoje žene. Jer, u stvari, jedno društvo zavisi od zdrave žene. Od zdrave, čedne i moralne devojke. Zašto kažu da Nemci ne mogu ništa Turcima u Nemačkoj? Zašto? Sačuvali su porodično. Sačuvali su svoje žene. Svoje žene su sačuvale. Ona se obukla. Jeste ono to malo čudno izgleda, neobično za ovo društvo, znate. Ali ona je ipak čuva neku svoju čednost, neki svoj moral. A vidi, pogledajte mlade hrišćanke danas, Srpkinje, ove po Beogradu, po Podgorici, ne znam, ovde ne poznajem ove krajeve, pretpostavljam da isto svuda. Iscepane, ogoljene, izbušene, istetovirane. Pa šta su to? Znači, to je sve u stvari reč. Priđi, stavi ruku na mene i vodi me da hoćeš. Čekajte, pa ne mogu da verujem da je bilo šta drugo. Da ona kaže, stanite, ja sam sad jedna fina devojka, kad je ona skroz gola, kad ima u pupku piercing, kad ima, znate, kad joj se sve vidi. Znate, danas je ta moda tih tesnih farmerki, znate. Pa onda bolje izađe gola, kakve veze ima. To je kao hula hop, to je toliko priljubljeno da se svaki telesni nabor vidi. I to više u stvari uopšte nije privlačno. Te mučenice ne znaju stvari. Ja sam muškarac, ja nisam nikakav anđeo. Meni je uvek privlačnije bilo da vidim ženu, devojku, onako ipak u nekoj haljini, pa nešto malo, pa malo i da zamišljam kako je sve to. A nekad ti sve onako ne jeste, da... Znači, nema više otmenosti, sve je sad seksualnost. Nema otmenosti, nema tajne. Nema one, da te ono zaintrigira malo, pa da, znate. I ona misli da će tako privući. Pa zna se koga će privući taka devojka? Onoga koji je još jeftiniji od nje, koji nikada neće biti dobar muž, koji nikada neće biti dobar otac, koji nikad neće biti ni dobar čovjek na poslu. Znači, ona u stvari već izabira za sebe čovjeka koga će omrznuti jednog dana, od koga će se razvesti, gde će biti alimentacija, frke, ludila sa decom, znate. Oče Arsenije, ja mislim da je uzrok svemu tome zapravo usamljenost. Da tako ljudi hoće da privuku... To ste dobro rekli, ali ne usamljenost ljudska, nego usamljenost nemamo Boga više. Jer čovjek može biti sam na celoj planeti, ali kad ima Boga, to mimo nas je i svaki hrišćan bi to trebao da zna. Znači, ta usamljenost, to osjećanje usamljenosti, što ste rekao, to je ključna stvar, to ste jako dobro rekli. Ali usamljenost u stvari u svojoj ljušturi nemanja tog tvorca koji nas je stvorio i koji nam udahnuo život. Zato ljudi uništavaju svoje tijelo, prave te piercinge, tetovaže, bande to rade da bi se prepoznavali. Da bi se prepoznavali, jer vidite, jedan čovjek koji nosi ozbiljnu, jaku ličnost u sebi, koji ima šta da da, koji ima harizmu, znate, on će svojom ličnošću, on će svojom harizmom, svojim intelektom da deluje i da pleni ljude. A mi koji smo prazni, jadni, koji nemamo šta da ponudimo, mi ćemo da pravimo cirkus u sebe, ne bi li nekoga privukli i opet to nikad ništa nije. Znate. To je jedna duboka nesreća u stvari. Znači, zato moramo da radimo na svojim dušama, na svojim duhovima, na svojim ličnostima, a na telima lako ćemo. Bog nas je napravio. Svi smo, moj najružniji čovjek u stvari, lep kada nosi Boga u sebe. Znate. Da, svi smo Božje kreacije. Oče Arsenije, hvala vam puno. Hvala vam na pozivu.